Danas. Danas je dan pravde. Danas će Jeca da plati za sve zločine, tačnije prenko što nam je učinjela. Svi se sećate ovoga kada je razbila Dušanu jaja glavu. Sviđa ti se baš pokrvario s jajetom. Ovo, e, ovo ful znači rat. Da li želiš da Jeca plati? Da, izvini. Došla mi Luka iz Beča da nam pomogne u savršenom pranku. Danas ćemo da napravimo Jecinu sobu punu balonima, ali ja mislim da postoji jedan problem. Jeca je nas već prankovala. Ti u čišćenju njene sobe! Ko je prankovan? Haha! Ajde, Dušan, peva nešto jepsko. Haš dros, prava simnji, pa brosti na vjetne. Harašo kompre, posiramo. Ne znam kad će Jeca dođe kuć, sve to moram biti brzi. A baloni su malo nisko budžetni, YouTube mane za... YouTube mane zaglibio, tako da će nam mnogo pucati. Mola ga vano. Normalno je. Šta se obeč uči? Ajde, jače, stisni ga ustima. Ne daj mu. Prvam dva balona gdje vam. Iza neće neće. Još kao ona žaba kreketarka, brat, što se naduo onako sa strane. Ljudi, sad nam treba jedno sat i po vremena duvanja, prelazimo na timelapse. Milena. Joj, Milena. Milena. Joj, Milena. Joj, joj, joj. A meni ovaj tu ćošak zanimljiv. Ovaj moram sad. Da. Kako se fino sjaje. I pošto smo se već upraksirali u vezanju balona, napravit ćemo mali challenge ko može brže da zaveže balon. Ja se kladim na govcu. Četiri, sad! Prvi. Ej, snimamo nešto sa VR-om, donali smo zbog Luke neku igru. Kad ćeš doći kuć samo da snimiš? A da dođeš samo na pola sata pa da te ja odbacim nazad, samo da snimimo to. Max 10 minuta snimanja. Ok, idemo, znači sve je namešta, ne možeš bolje. Još tražali idemo po nju, sve će biti tempirano. Duši zatvor, zoveš se Slobodan. Živim 24-7 Slobodan. Sad ćemo, ajde, Dušan da se sakrijem ispod balona. Ući je god s nama, prvo mi da se sakrijem da možemo snimimo prvo to. My little friends. Vidimo se u paklu. Šuti malo god s te balone. Ajde, probamo skroz da sakrijemo. Ajde. Ja ne vidim gocu, brate. Ne vidite se uopće. Ne vidim uopće. Ne vidite se. Evo ga, sakrij se. O, ušte dobro. Samo malo... Jako je dobro. Smrdi na kineze, brate, ali dobro. Ne, ja sam izgubio kačke. Ja sam izgubio sebe, brate. Ne, izgubio sam i gocu. Ja sam stojim. Padam u zaborav. Ne, goce, ne vidim. Aaaa. Dosta je frustrirajuće. Svarno gdje je goca, brate? Osti me, brate. Ovo, ej, nemoj ti da ostiš moju devojku. Ej, nisam mislio ni... Ovo je možda najbolji klip koji ste sada snimili. Osti je jako dobar. Če da uđem ispod da snijem ovo. Vićem šta je. Ajoj! Nemo da se otarasim balona. Upali su Saki i Naca krenuli po Jecu. Ja ću utim i posmatram vas. Ajoj, postoje me tako frustrirajuće, nemoj da ih sklonim sa lica više, brate. U, jedan sam stavio kao jastog pod glavu. Ozbiljno. Da, i jedan se miš. Još malo pa Jeca stiže. U, ali dobar jastog stvari, brate. Ljudi, ako još uvijek niste nabavili najbrutalnije majice, kačkite. Evo majica, sam da vam pokažem majicu. Stuberi, da, majica. I novi stuberi beli kačket. I novi stuberi plavi kačket, Dušan, gdje ti kačket? Dušan, negdje si ti, a negdje ti je kačket? Izgubio sam ga u ovoj oluji. Aha, evo me. Daj se vidjeti koja je moja perspektiva. Ali cool, brate. Cute. Ja zaboj čakam Jecu. Se vidim. Bukvalno te nisi, ne vidiš to. Aj sam. A, dramatično, brate. Ovo iz Left 4 Dead-a, brate. Al, kako je udobno, znači ja ne umorim koliko je udobno. Ja. Sretno prank ratovanje! Prank ratovanje, co? Sećaš se onog jajeta što si razbilo glavu meni? I što ću nasiću? I budi sretno. Smrdi na kineze! Spremili smo ti sobu. Vi niste normalni. Kao prvo, znala sam da nije VR odmah. Da što sam znala da nije to. Znam se da nećeš vratiti. Bitch. Što tako ja već imam ideje već jedno više godinu dana, ali uvijek mi je bilo jako
Sad imaš izgovor. To, kako se može ovo spremiti? To je u redu, mi moramo da idemo u grad, žurimo. Spavaš na balonima? Ne, mojem se još ne. Ej, jajko je. Jeca, ne da se zezaš malo s nama, ideš nas na žurku. Da. Ajmo ovako, bak. Ja ti slomljen. A? Nisam sad jako raspoložena, brate. Vidim. Ćao, Jecu. Alfidazin. Ja zovem. Šta si rekao, Luka? Alfidazin. Zato što si tako hejta? Nisam toliko ljuta, nego sam se jako istraumirala, sam se opet bez razloga. Luka, beži, brate, iz balona, hoće skočim na njih. Izvoli! Ajoj, brate, ne smijem. Brate, ovdje imam osjećaj koji skaču na beton, ali nije veze, radio sam glupe stvari. Ništa nije ublažilo, brate! Paciš se stopa, ajde. Izuvi sljedeći, držati što više balona iza glave. Poslednji izazov, koliko brzo možemo da ispucamo sve balone. Stavi ga na nazad, to znači da je akcija. Tački to nazad znači da je akcija. Četiri, sad. Ni znam koji prvi vrat, odjedno bilo ih puno. Da. A dobro, ja glu, brate. Aj, gledaj ovo, bre. I sada, najbolji deo, čišćenje. Ljudi, ste spremni? Gotovo? Ja odih odavde. Nešto nam do WC-a. Spremna soba, zbog minimova ćemo da ostavimo jeci kompresor. Malo da se oladi. Al pomaže, brate. I ljudi, nemojte zaboraviti, najbrutalnije majice na stubri.com/shop. A mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao. Lukaš mi pomoći, spremam.